Kada govorimo o značaju mreže u današnje vreme, o značaju svega što je, da kažem, digitalno, onda ću morati da predam reč Aleksandri, ja da oporavim ovaj svoj ranjeni glas. Pričamo danas o digitalnom i online studiranju. To je jedna stvar koju naši stariji nisu mogli ni da zamisle pre 20-30 godina, ali evo kako se brzo razvijamo i koliko nam je to u pandemiji posebno pomoglo. Pričamo ovog ranog jutra sa Jelenom Ružić, koja je inače i učenica, tačnije studentkinja jednog fakulteta, koji se bavi digitalnim platformama i uopšte znači tim stvarima. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro. Evo, pričat ćemo kratku priču da nam date o online studiranju, malo da uvedemo gledaoce. Kako to sada izgleda? Da li je to moguće? Da li su se svi navikli na to? Pa moram vam reći, sistem privikavanja evo traje već neki godinu dana. Nažalost, prisilno smo se nekako prebacili na taj vid online studiranja i moram reći da je teško. Profesori se zaista trude da nam što bolje približe svo gradivo koje je neophodno, ali moram reći da je jako zahtevan proces svega toga, jer nekako nismo bili pripremljeni na tu situaciju i našli smo se u trenutku u toj situaciji da moramo da se prebacimo naše online, da naše učionice i naše amfiteatre zamenimo laptopovima i prosto nekako sedite sami, slušate predavanje, nije baš najlakše. Da, mi smo rekli nekada je to bilo nezamislivo što i jeste. Danas pričamo i o tim digitalnim platformama, odnosno i o društvenim mrežama i svemu što je, čini mi se, korona podigla na jedan nivo više. Koliko i mreže i sve ono što internet nudi mogu da pomognu u tome da online nastava bude, ajde da kažem, višeg kvaliteta, da se svi nekako umrežite, da razmenjujete iskustva i da to ipak bude bliže ostvarivanju cilja. Pa zaista digitalni marketing, ja mislim da je to nešto što je doživjelo procvat sada za vreme pandemije, svoj pravi boom nekako i videli smo ga u kojim da sve sferama života možemo primeniti. Naravno, jedna od sfera jeste studiranje. On nas nekako vodi s tim da non-stop budemo u kontaktu sa svojim studentima, sa svojim kolegama. Nekako uvek kada imamo neka pitanja, tu su da nam odgovore, svi smo zajedno. Prosto digitalni marketing ne spadaju samo društvene mreže same. To jesu najveći deo digitalnog marketinga, ali tu su i ostali servisi, na primjer, za slanje poruka. Pa imamo WhatsApp, Viber grupe gde smo u konstantnom kontaktu. Da li studentima nedostaje, da kažem, to živo druženje? Taj živi kontakt jedni sa drugim, jer sada možemo da kažemo da smo se jako otuđili u pandemiji. I kako to izgleda kada vi imate online predavanja, online seminare? Koliko je u tom trenutku moguće da studenata prisustvuje? I mene iskreno interesuje kada je reč o polaganju ispita. Ko tu vrši proveru onda, jer studenti su skloni da malo vole i da prepišu, da pogledaju sa strane. Ja znam za neke metode prepisivanja u moje vreme, u Igorevo vreme. Mi nismo imali tu mogućnost, ali kako, šalim se sada malo, pogleda svako uvek malo sa strane, ali kako se vrši kontrola polaganja ispita kada položete ispit online, to je sve u vidokrugu kamere. Pa, nažalost, mi nemamo polaganje ispita online, već je isključivo uživo, ali opet i to je onda sad u izmenjenom formatu. Kod nas se na fakultetu polože ispiti isključivo pismeno i onda smo nekako, znate, kada sedne u učionicu 100 studenata, pa naravno lakše i prepisati sve u ovom trenutku. Sada zbog epidemioloških mera u učionici bude po 20 studenata maksimalno, svako je na svom kraju, tako da... Tako da nema prepisivanja, to je sigurno. Nekako ova situacija da vidim. Nasmela sam Igora malo. Da, vidim da vam to negde i teže pada, pa kažete, nažalost, nema polaganja online, ali šalim na stranu. Postoji danas dosta tih marketing challenge-a, odnosno takmičenja u kojima se ljudi nadmeću koristeći marketinška znanja, ne vredi. Ovo će biti intervju u kome ćeš ti preuzeti primet. Izvinjam se, zaista je to i da kažem. Da. Evo rećemo šta sve spada pod digitalni marketing. Rekli smo da nisu to samo društvene mreže, da tu ima jako mnogi drugih stvari. Šta se sve nauči o digitalnom marketingu i koliko su sada studenti, to je jedna, da kažem, nova sfera. Koliko je zainteresovane dece za tu vrstu obrazovanja i za takvu vrstu obrazovanja i koji posao može sutra da se radi, naravno.
Što se tiče samog digitalnog marketinga, postoje mnoge vrste posla, od toga da akaunt menadžeri vode digitalne profile i sada ljudi, dosta ljudi misli, vi kada se bavite Instagramom, Facebookom, digitalnim marketingom, vaše je da uzmete, okačite post i vaš posao je završen. Daleko od toga, to je mnogo veći posao i proces koji većina ljudi ne vidi. Pa tu, na primjer, imamo stvaranje samog sadržaja, content marketing, vi pravite svaki sadržaj za sebe, svaki post. Da, kako treba da izgledate kada smo pomenuli, recimo, Instagram, on je sad u ekspanziji. Da, da. Mogu reći da Instagram se dosta razlikuje od Facebooka, zato što Facebook je prilagođen, mogu da kažem, i starijim sugrađanima, dok na Instagramu ima manje starih sugrađana. Da. I čini mi se da Instagram izgleda i da je napravljen kao jedan vid reklame, velike reklame za razne delatnosti. Da. Bilo da je to kozmetika, bilo da je to umetnost, bilo da je to obuća, odeća. I imamo uvek priliku da vidimo, to sam imala priliku da čujem od ljudi koji se bave digitalnim marketingom, kaže taj profil je jak ili taj profil je slab. Da li to upravo zavisi od objava i kako se stvara jedna objava i kako se u stvari jača profil? Dosta je strategija po tom pitanju. Pre svega rekla bih i da je svaki naš lični profil naše lično ogledalo i moramo ga tako posmatrati. Kada govorimo o tim jakim profilima, kako se oni stvaraju, s dobrim sadržajem, bitno je da stvorimo našu zajednicu koja će nas pratiti. Mi uvek možemo ono što se zovu lažni pratioci kupiti ih i ići sa njima, ali oni će posle nekog vremena prosto nestati. Ne možemo ih večno kupovati, već je bitno stvoriti svoju zajednicu koja vas voli. To se stvara na način toga što imate lepe fotografije, ali jako bitna i taj tekst koji piše iz fotografije, taj vaš narativ, storytelling. Također i ostale aktivnosti na Instagramu, kao što su story, da budu što kreativniji, onako što bi se reklo, žargonski catchy. Da... Što bogatiji, da uhvate, da prevedemo catchy, da u stvari da upecaju onoga ko upravo gleda tu priču. Da uđe dalje na naš profil, i onda da vidi šta se to nalazi. Mene interesuje da li taj digitalni marketing i Instagram možemo da primenimo, recimo, evo sada vidimo da se zanati dosta razvijaju. Ja sam imala priliku kroz posao da pričam sa mnogim mladim ljudima koji su obućari, koji prave razne, recimo gumice za kosu, imala sam priliku jednu devojku da snimam, tako neke stvari. Da li njima Instagram i društvene mreže mogu da pomognu da se oni razvijaju i da oni zarađuju, mada sam imala priliku da čujem od jednog krojača, također mladog, evo kažem, zanati se razvijaju lepo. Imala sam priliku da čujem od njega da mi je rekao, jeste, ali meni kao posao da stoji. Meni taj Instagram ne da ne znači puno. Čak je i našao jednu, da kažem, poznatu ličnost koja bi ga reklamirala na društvenim mrežama. Ali kako oni da zarade, kako oni da poboljšaju tu kupovinu online? Pa kada se govori prosto o tim malim zanatima, moram reći da Instagram u ovom trenutku, pandemijskom, može im biti samo veliki plus i da oni sa svojim poslovanjem nastave, da ne moraju da prekinu svoje poslovanje. A kada govorimo o njima kako to da oni promovišu bolje i šta da rade, prosto nije njihovo jedini cilj da uzmu, slikaju svoj proizvod, napišu cena je ta i ta i to je to već. Naprimjer, evo neki od ideja, da slikaju procese kako se ti proizvodi prave, pa onda o njima, zašto se sve mogu služiti, razne primene, ko bi sve nosio, kao što ste već rekli. I tako, zaista, strategija je dosta. Ja se izvinjam, to što govorite negde mi deluje krajnje logično, životno logično i kao nešto što bi svako ko ima osnovnu digitalnu pismenost znao da sprovede. Čemu onda toliko škola, toliko fakulteta za menadžment, toliko institucija koje se bave, čini mi se, nečim što je prosto poznato. Vi ne možete preko noći, ne znam, postati diplomirani inženjer elektrotehnike ili lekar, ali preko noći stručnjaka za marketing koji nam savjetuju kako da živimo, kako da pravimo svoje mreže, ima na hiljade. Dakle, da li ima posla za sve te ljude i, kažete, kvalitetan profil. Prosto imamo polusvet koji ima više stotine hiljada pratilaca. Dakle, da li i on ima i kvalitetan profil ili samo profil koji je skandalozan? Ili da kažemo te lažne pratioce koje imaju, možemo to imati priliku da vidimo koja je rekla upravo da. Imamo zaista polusvet. Znate kako, ima profila, svaki imaju svoje ciljne grupe. Da. I oni zaslužuju prosto tako pažnju. Kada se govori o poslu u digitalnom marketingu, posle je ove godine na pregršt. Vi možete bilo koju marketinšku agenciju ukucati i vidjeti da su konkursi za posao otvoreni. Na sve strane, zaista. Hteo sam samo reći,
koliko je opravdano da postoji toliko institucija koje jesu i nisu institucije. Dakle, gde možete da se školujete, da kažete da ste stručnjak? Imamo nekoga, do juče je frizer, od danas se bavi digitalnim marketingom. Ne znam, do juče je ekonomski tehničar, sada je stručnjak prosto za društvene mreže. Šta je relevantna institucija, šta je relevantni put da bi mene neko savjetovalo. Ja sam prosječan korisnik i mnogo toga mogu da naučim, ne znam, preko tutoriala na YouTube-u, ali gde treba tražiti pomoć, recimo, fakultet organizacijalnih nauka? I koliko da, i koliko otprilike školovanje traje? Koliko je školovanje traje ceo život? Zato što se softveri i sve to u čime se bavite ažuriraju konstantno. Ono što je bio put jesu mnoge digitalne škole koje postoje, digitalni kursevi i njih ima raznih. Ima od onih koji ćete dobiti veliko primenjivo znanje i onih od kojih nećete dobiti nikakvo znanje. Prosto, trenutno je to tako da ima dosta stvari na kojima možete naučiti. Ima i dosta fakulteta koji imaju smer digitalni marketing takođe, tako da ima škola koja se time bave. A da li se može napraviti razlika između nekoga koji je završio kurs i nekoga koji je završio, pretpostavljam da je to fakultet koji traje 4 godine, plus naravno master i usavršavanja koja, kao što ste rekli, traju do kraja života? Pa možemo napraviti razliku, jeste. Naravno, dosta je škola koje nam nude dosta praktičnih znanja. Nekako za mene lično najbitnije je to praktično znanje. Što pre početi da radite, da se prijavite u nekoj agenciji na praksu, da vidite to uživo i tako se stiče najbolje znanje, pored teorijskog naravno. Prvo je bitno steći svo to teorijsko znanje, a onda nakon toga steći i praktično znanje. Tu se najviše stvari nauči. Ne možete sve te programe i softvere koji se time bave naučiti teorijski, ali bitno je imati dobru teorijsku podlogu da biste mogli dobru priču napraviti na društvenim mrežama. Šta vaše iskustvo kaže u praksi? Da li većina korisnika za krajnji cilj ima sticanje novca putem pratilaca, putem, ne znam, sponzorisanih objava? Da li to negde krajnji cilj većine koji se obraćaju vama i ljudima koje poznajete? I još jedno pitanje koje se nameće, da li postoje starosna ograničenja, ko može sve time da se bavi i da li je to isplativo? Starosna ograničenja ne postoje. Evo, ovdje ću reći, ima ljudi, ako imate dobar sadržaj koji ćete plasirati na pravi način za vas... Čovjek, recimo, promaši posao i odluči da napravi neki blog ili odru. Ja sad gledam da postoje blogovi i, recimo, roditelje sa decom koji jako lepo idu. I neko bi rekao na prvi pogled, pa Bože, evo kada pogledamo YouTube, na primjer, pogledamo, pa da, i nije to neki strašno jak i veliki posao, međutim, tu sve treba namestiti, i dobru kameru, i dobar sadržaj. I dobar sadržaj. Sadržaj je tu najbitniji. Tu stoji dosta stvari iza toga, iza te kamere. Do toga kako ćete neki ugostikati, zašto ćete ga slikati, kako ćete privući potencijalne sponzore na tim društvenim mrežama, kako ćete im nekako nagovestiti da vi želite da sarađujete sa njima, da li će vaš sadržaj biti primenjiv svim vašim ciljnim grupama, da nekoga ne uvredite, da ga ih opet i privučete, da ne izgleda kao sama i puka reklama, onda vam ljudi neće verovati, izgubit ćete vaše pratioce. Nego da bude kao neka životna priča. Tako je, spontana životna priča. Da. Da li može da se zaradi i živi lepo od toga? Može i tekako. Ali mora da se plati porez sada. Evo, ja bih pitala da kažemo, Igore, nešto o takmičenjima koje organizuje vaš fakultet, o saradnji Srbije i Crne Gore na tom pogledu. Pa sada je ovako mesec, april, maj i marcu, nekako ja bih rekla sezona tih marketing challenge-a i takmičenja. Evo, jedno se sad posljednje se konačno privodi kraju i moram reći da su oni jako dobri da se pre svega u ovom pandemijskom vremenu studenti druže, jer mi međusobno sarađujemo, mnoge radionice pre tih takmičenja, kako napraviti digitalnu strategiju. Digitalne strategije prave se pre svega početkom analize tržišta. To je jedna uvek obimna analiza gde je bitno sprovesti neku anketu da vidite kome ćete plasirati i na koji način vašu strategiju. Nakon toga pravimo plan objava i ostalih i onda uvek dodajemo te inovacije. Inovacije su jako bitne, pa opet nekih od inovacije mogu biti nove aplikacije, novi softveri poslovanja, takođe mogu biti organizacije, evo za jednu strategiju je bila organizacija online summita,
takođe, tako da strategija je dosta koje možemo primeniti. Definitivno zaključujemo jedan konstantni proces učenja, meni sve to liči, odnosno podsjeća na case study show. Tako je, da, to je prosto tako. Da, studija slučaja u kojima su naši studenti bili odlični svuda u svetu. Da, evo reći ćemo samo za kraj, tako, reći ćemo za kraj ko može da se prijavi i da je škola besplatna. Tako, to je škola digitalnih komunikacija, svi se mogu prijaviti, ono traje od 7. do 11. maja. Ima dosta zanimljivih predavača iz svih zemalja regiona i tu možete od ljudi iz samog sfera, kao što smo već pričali, influence marketingu, čuti i od njih i od ljudi koji se bave. Svako je specijalista u svojoj oblasti, od pisanja samih tekstova, copywritinga, do ostalih oblasti. Odlično. Što da vam kažem, imate lek za sve još. Tako je. Za mene nešto da nađem i bit će za tebe. Jelena, hvala što ste bili gost Ranog jutra. Hvala mnogo.